Šestar Nemanja. Dobro. Milan Nikolić. Koliko godina imaš? 13. 13, bravo. Takođe gimnastički klub. Šestar Nemanja. Kako se zoveš? Milan. Koliko ti imaš godina? 17. Nađa Pandić. Bogdan Filipović. Često dobro. Šta ti je rešao? Stano tenisa. Danica Ćirić, judo klub. Nađa Antić, judo klub. Nemanja Pešić, skijaški snowboard. Streljački klub Đorđe Ranč, predsednik kluba će da. Danica Gogo Vatanski klub. Danica, da najgore. Jovan Delček, on je trenera da... Česta Peđa. I Saška Sokolov, takođe trener. Sroditelj. Sroditelj, da. Vidao sam ih ja u sunici. Hvala, sad je dobro. I Ognjen Antić, jedan opasan mali bokser. Znači, neće. Da, da. Kako ti će da na